Dragi Bože, daj danas šta da zaradim, da se kupim šta jesti i ocu i majici. Život je težak, ali šta se mora, mora se. Dok je otac bio živ, bio živ, bio živ, ostala mi uspomena. Imao je mnogo nas, kćeri i sinova, i učio decu pošteno da žive. To je život, deco moja, čuvao vas Bog i po dobru upamtite oca rođenog. I po dobru upamtite oca rođeno. Halo, mali. Ja sam, šta glumiš ti? Sramotiš se tu, sine, hajde zgula odavde. Ne glumim ja ništa, ja samo želim da zaradim za svoga oca i za svoju majku. Da im kupim šta jesti, gladni su, nemoćni. Oj, vidi ono tamo. Oj, šta ću sad? Sad nemam više para. Neću imati da kupim majici i ocu hranu. Neću imati kupiti šta da jedu. Kako su ljudi tako prokleti? Nikad im nije dosta, krade od sirotinje i otimaju. Aj, ste dobro! Ja ne znam ništa, znam samo da ste... da mi ovaj ovdje spasio život, a ja sam njim ukrala pare. Otac bio živ, bio živ, bio živ, ostala mi uspomena. On je mrtav, hitna, u pomoć!